Moji drugarici jedan moja drugarica Milica, tako da ćemo radimo neki novi video. Radimo stojim na rukama, jedino nećemo možda moći radim se. Da, što... Kad se osmo leđa? U prošloj epizodi, kao što u prošlom epizodi mogli ste da vidite. Krcao sam u leđe kao kad je uradio savio se nogu i krcao sam u leđe. Ne znam prva... da radim, znam što ga mnogo boli i sam ne znam što da radim. Dobro, Milice! Kako biš? Ovo nam je prvi klip, video, tako da... Klip si... Daj da kaže klip, znači on kaže po klipu mesto video. Pa mi hoćemo tako da lepo da radimo. Možete, i poslije ćemo u prošloj epizodi i ovih. U sljedećoj epizodi ću vam samo da radim futbol da što je loptu. Znači da što je loptu, ja ne mogu da radim. I mene bole nešto leđa, ono sam se ukanula i... Evo, možda krenemo. Ajde. Ne sam dobro zavadila, što bi sam nikad... Prosto se zavadili smo radili mnogo bolje, sad ne znam. Ajde. Znamo bo da bi to radili. Da će mnogo paliti. Ajde. Kako mi ljudi ne mi znali za jedan? Evo je naša praktikinja Milica koja će nas ubije. Milica! Ovo ne sajde! Zezama ljudi! Vazare! Šta? Sad je gotovo, sad je gotovo. Ne, ljudi, gledajte ovo što znam. Bravo, ko to još ne zna? Još stoji. Aba, daj. Ne može mi da dostaje dva minuta. Dva minuta, ne, dva minuta. Gledaj koliko traje. Dva minuta će trešanca. Čekaj, da si imamo tvoje kuće malo. Sada se vraćamo na teren. Ajde, Milice. Da. Ajde. Ajde, Milice. 3 minuta. Ja lažem da sad pravim jedan. Čekaj. Nešto se magli telefon. Viš kad radiš to i kad se vraćaš onako... Kao da se magli? Znam. Evo, sad se zmagli. Hajde. Hajde. Još da spravim sve i kredita. Ajde, to je to za naše video. Vidimo se u sljedećoj, čao!